E pa, dobro veče, dobrodošli, petak veče, crni petak, pošto ste vjerojatno zaglavljeni u saobraćaju, kao što bi rekli ovaj novinar jednog nepopularnog portala gradskog Hong Kongu u Novom Sadu, ovaj, jako strašno, ovaj, mi ćemo danas pričati upravo o automobilizmu, o čemu bismo pričali kad je ovakva gužva inače u Novom Sadu i Beogradu. Da, imamo naš specijalan termin petkom, 57. put se slušamo u vašem i našem omiljenom radio podcastu Sportski pozdrav. Ovaj put sa nama mnogo ljudi u studiju, mislim da do sad nije bilo ovoliko, čak ni kad smo nešto slavili, pošto nas niko ne voli, pa niko nije ni došao, ali dobro, sad smo ih na prevaru navukli da dođu, da, ajde da ih redom predstavimo. Prvo, naravno, moje pomoćnike, oni su manje bitni, pa ću njih prvo. Ovaj, tu je svakako... ajde, bitniji moj pomoćnik, to je Tanja, ovaj, nju ste upoznali prethodnih par puta, ona je novi glas, ne mogu reći novo lice, pošto ljudi još nisu vidjeli, ali lepo lice, ali još lepši glas, novi glas Sportskog pozdrava, ona ovaj, od nedavno sa nama, potpisat ćemo ugovor, slikat ćemo se s adresom, dobit ćeš sve kako treba, platu ćeš davati nama kao reket, to ko što funkcioniše u našem sportu, a drugo pojačanje, prvi put da imamo, danas je na probi, debitanski nastup, moj dobar drugar ovaj, i kolega Daniel, on će nam isto, kao neko ko ima dodira sa ovom temom o kojoj ćemo večeras razgovarati, on će nam isto malo pomoći, da ne bude se ja stalno pravim pametan, a osoba zbog koje smo se mi ovde skupili i koja je povod našeg večerašnjeg druženja je osoba koja definitivno razbija onaj mit da su žene loše u saobraćaju, da su žene loše sa automobilima, da žene ne razlikuju kuplung od diska kočnice i tako dalje. Ovaj, sa nama je pa reći ćemo jedna ozbiljna dama i ozbiljna šampionka, Bjanka Ostrogonac. Bjanka, dobro večer, dobrodošla. Dobro večer, bolje vas našla. Ovaj, tako da, eto, možete se i vi ljudi javiti slobodno. Ćao. Ovaj, tako da, da, eto, malo ćemo večeras razgovarati o automobilizmu, najviše u Srbiji, malo o Bjankinoj karijeri, kako je to sve počelo, šta jedna žena radi u tom sportu, ovaj, i kako se jedna žena snalazi u saobraćaju, kako se mi snalazimo u saobraćaju. Tako da, mislim, u suštini sve ono, večeras razbijamo ovaj predrasude, to recimo tako da, može ići. Da. Pa eto, za početak, Bjanka, ono što se svi živi pitaju, što sam se i ja pitao, pa odakle u svemu ovome, odakle ljubav se stvorila za ovako nešto? Otkud nije klavir ili balet ili nešto već slično? Ne kažem više bolje za devojčice. Ovo, ovo, ili rukomet, na primjer, što je više za devojčice nego ovo. Pa ne, nikad od malena se nisam igrala sa barbikama i sa lutkicama i to, nego sam bila u radionici s tatom, tako da, ono, odatle ta ljubav. Išli smo na trke zajedno, ceo život sam ono, u radionici, mir iz benzina i taj adrenalin, tako da... ceo život sam ono, okružena time, tako da odatle ta ljubav jednostavno. A koliko sam shvatio, tata je bio član, ili još uvijek je član, jel, ovaj, Classic Wheels, jel tako, ovaj, motokluba i svu toga. Ovaj, a otkud onda ljubav nije otišla na motore nego na automobile? Pa ne znam, ono, pre, to jest, sa 13-14 godina sam naučila da vozim auto i tad jednostavno ono, nekako sam sigurnija valjda u auto, ne znam, mislim, jednostavno kola su nekako više za mene, da kažem tako. Dobro. Ovaj, a kaže za 14 godina, kako je to izgledalo? Pa smiješno, jedva sam čekala bukvalno da sednem u auto. Ovaj, to je bilo ono samo bukvalno po selu malo, od ćoška do ćoška sam vozila auto, ali čim sam položila i dobila dozvolu, samo ono, samo grad, Mišeluk, vožnja, tako da to je to. Da li si krala ključeve od svojih, pošto sam ja to radio kao klinac. Ono, izađe, oni legnu da spavaju, to je sve, ja uzmem ključeve od auta i ono kao, ju, sad idemo da sprovozamo koji drugi, da vratimo, ugasimo ga bio, prije, da ga vratimo, da ne skontaju ujutru, da. E pa nije imala sadnu situaciju, ovaj, oni su otišli negde ono, u posetu drugarima i kola su bila parkirana ispred kuće i ja kao, ajde malo da pomerim čisto da ja to osetim kako, međutim ga nisam vratila kako je bio. I Ćale je skontao odmah, kao šta si radila? Pjuku ništa, pomerila ga da ga operem. Kaže, nemoj da ne lažeš kapa vozila, ali dobro, nije bilo ništa strašno. Pa dobro, ovaj, ali mislim, jako je bitno da roditelji prepoznaju, jel, da je bolje sprečiti nego lečiti, pa da te dozvoli. Koji auto si prvo vozila? Fiat Punto, 1200 kubika, 80 konja. To je bio prvi auto, znači sa 14 godina. A ne, prvi na kom sam naučila da vozim auto, vozim je bio Fiat Tipo.
tad smo imali tipu, pošto smo mi ovaj, familijarno za Fijete, Italijane generalno. Tako da, sva što ljudi rade. Tako da, to je bio prvi auto na kom, to je na kom sam naučila da vozim. A da, mislim, posljednja osoba na ovom svijetu koja ima šta zameri sam ja, ja vozim Francuza, tako da ono. Nikako Francuza. Istina, oba da. Ja. Ne mogu se nija poredi sad, mislim, ja sam isto krenuo na Fiat stilu, tako da. Da. Još, još najcrnije od da, svega. Da, ono kao od svega, da. Dobro, ovaj, ajde, to je jako zanimljivo. A sad kaži mi, ok, ajde, s 14 godina, mislim svi smo mi to manje više radili, tako malo ovaj, se igrali sa automobilima naših roditelja, ali kako se pojavila ta strast, e ja želim da se trkam, da želim da učestvujem u nekom takmičenju. Pa ne znam, valjda sam imala taj takmičarski duh od uvek u sebi, a ovaj... Non stop Mišeluk, trke, gledali i GP, i Formula 1, to je znači nedelja je ono predru, to jest ručak i onda se gleda ili Formula 1 ili GP. Tako da stalno sam imala taj to u sebi, taj adrenalin, to potrebu za trkanje, za. Tako da ovaj sam ono prije 5-6 godina sam prvi amaterski neki rally vozila u Bačkoj Palanci. I prije 3 godine sam se odlučila baš da pređem na, da kažem, ajde, profesionalno, da se bada, se takmičim za šampiona Srbije. Tako da, ono, slalom i od prošle godine je super driver disciplina uvedena nova kod nas, što je generalno zanimljivije, barem meni, jer je brža, ima manje tih prepreka, tako da možeš da daš malo oduška sebi. Ne, sad ono pitanje koje smo se i mi pitali, šta je slalom, šta je super slalom, šta to znači u automobilizmu? To malo nam objasni. Mislim, ajde, mi smo malo proistražili, ali ima onaj ko ne zna, pa da to čisto objasni, da. Šta je to? Pa, meri se vrijeme, znači da bitno da u što kraćem roku prođeš sve te prepreke koje imaš na ovaj, na stazi. I znači najbitnije je da osvojiš što bolje vrijeme da napraviš, da kažem. Ovaj, i da ne pogaziš nijedan čunj, to jest nijednu prepreku da ne udariš. Znači u suštini poligon, jel? Recimo. Da, pa i više ispis spretnosti, najviše da. To. Ali jel da vrijeme se meri, to ti je najbitnije. I da ne zakačeš nijedan čunj. Jel svaki čunj, makar ga dodirneš, to ti je 5 sekundi na osvojeno vrijeme. Znači, jako puno, da. Jako puno, da. Pa zato što milisekunda ti znači, ono, da, bukvalno, jer mi kada završiš trku imaš ono osvojena vremena koja si dobio i gledaš na kom si mestu, ako ono je ispred tebe, ne znam, neko za pola sekunde, ti gledaš ono gde da učepiš tih pola sekunde samo da stigneš. Da, jasno. A, dobro, ok, a sad ta druga disciplina na koju prelaziš? Super, da, ne prelazim, vozim i jedno i drugo. Da, ok, ovaj. Pa ona nema te čunjeve da imaš cik-cak između, nego samo imaš barikade od guma, to bude uglavnom, imaš samo bukvalno naglo kočenje ono, između ti guma i opet pun gas. Mnogo je brža disciplina i zanimljivije, mislim, on nema toliko usporavanja, jer tebe ti čunjevi usporaju stvari. Da, jasno. A, ovaj, a tu ideš samo cik-cak i onda a dobro, a sad ovaj, ono što nas negde, mi kad kažemo ovaj, automobilizam, mi svi zamišljamo ono naš blato do kolena, prljavo šuma, nacionalna pada klasa. Kiša, nacionalna klasa, da i onda bude svega. Jesi imala iskustvo u reliju i kako to izgleda? Nisam, nažalost, imala iskustvo ovaj, u reliju. Čak nisam ni težila ka tome. Više težim ka kružnim trkama. Uh-huh. Ali ono, tu sam za sada. Slalom i super driver. Ko zna, možda jednog dana kružne trke, što mi je neostvarana želja, ali vidjet ćemo. O tom potom. Kako uopšte funkcioniše sistem takmičenja u Srbiji, koliko je to razvijeno, koliko mi zapravo imamo staza, gde to može, uslova za sve to? Nikako. Zato što je kao prvo malo staza, kao drugo niko neće da se upusti u to da organizuje. Da. Velika odgovornost, stvari se gledaju pare i gledaju korist od toga. Tako da prave staze samo Navak. I to je to, mislim, ono, Beranovac je verovatno već će biti zabranjen od ove sezone, jer je, nažalost, kolega poginuo na kružnim trkama kada je vozio ove sezone. Tako da on se verovatno više neće voziti, pošto nije bezbedna staza. Ove godine su dopustili da se voze kružna trka na Navaku, što me inače iznenadilo, ali nama super drave što mi vozimo i slalom. To nijedna nije staza baš predviđena za trke. Vozimo, na primjer, Sopot, koje je brdo kao nama venac, ali to isto nije staza, mislim, to je isto, ono, oni nju bezbede sa gumama i tako tim sa strane, ali to ti nije, mislim, ti možeš izletiti kad god, ono, tako da,
generalno staza nema i nemamo ni gde da vežbamo, što je najgore. Da, pa to je sad, mislim, samo uvodno na sledeće pitanje, kako se trenira? Gde se trenira? Treniraš dan na trci kada imaš dva ili tri treninga i to je to, nema. Znači, dođemo na stazu, pripremimo boks, ono, sve, ovaj, probamo prvi trening kako šta, ako klizi previše ili ne ostiže nešto nevalja, izduvaš gume, doduvaš gume, to je ono jedino što možeš telovati na, tada, znači na stazi. I jedino, ono, prvi trening bukvalno prođeš da ostiš stazu, da vidiš šta i kako, drugi trening malo jače, da ono, ostiš auto i šta, i onda bukvalno šta ti Bog da u sledećim, ovaj, u stvari u trkama, pošto imamo uglavnom dve trke za jedan dan. Mm-hmm. I onda se sabiraju vremena i ko ima najbolje vreme. U suštini pobeđuje. Da. Pa dobro, dobro, poprilično zanimljivo je sad. Jasno je da se dešavaju kvarovi, nepredviđene situacije. To je uvijek. To je uvijek. Znači, i to noć deo pred. Sporta. Noć pred. Znači, mora nešto da neštima i onda kao da opet se kreneš iz početka, bla, bla, bla. No, ne spavaš i to je to, da. Evo, ne za to zadržaj. Da, ovaj, da, tu imamo i podršku, ovaj, na našem casting kauču. Ovaj, je... Da. Je dobar da kusnem u drvo, za sad me nije, za 4 godine zaista me nije izdao još uvijek nijednom i neće, trudimo se, o tome radimo. Da, počinjem sad, to je to. Ulazi u punoletstvo, znaš, sad će biti problemi. Da, imamo ovaj, svakako podršku, on je, koliko sam shvatio, osim što je najveća podrška, jel, i ovaj, član tog tima, je tako, ovaj, je zaslužen za mehaniku, je tako. Pa dobro, to je, spojilo si lepo i korist. Da. A koliko pored njega ima još ljudi u tvom timu? Pa ne bi, koliko... samo nas dvoje. Samo vas dvoje. Ova, ima taj klub za koji vozim, nas je tu, ja ne znam, jedno, 10 sigurno. Ova, pa smo svi tu zajedno, pa delimo iskustva, savete, pa kao, ej, mogu bi ovako, mogu bi onako, ali... Mislim, ono, i tu je i ovaj majstorska sujeta, što se kaže, znači, ono, niko neće da posluša tuđi savjet, svi misle da su, ono, da je njihovo najbolje. Tako da, ono, uglavnom gledamo da pecaš nečije savjete i kako na stazi šta je, kako je doradio, naštelovao, pa ti to uradiš, ali, znaš kako, trkači spadaju maltene u najgore tipove ljudi, ovaj, jer su, ono, samo svoje i to je to. Pa da, to imamo, mislim, to je primetno ovaj, na ovom svetskom nivou, da tako kažemo, na najvećem, pa znači ispada i na ovom najnižem. Pa jeste, generalno je tako, da, nažalost. Da, jesu se dešavali neki ono kvar između dve trke ili između treninga i trke, ono daj na brzinu, kako sam da pomoću štaprike napa rešava situacija? Prve godine jeste trka u Zrenjaninu. On tamo dolazi na trku, ja ono, hladim auto, neće da ide nikako, znači radi mi na tri, ma katastrofa, uti me pljusak, izduvala mi se guma, ja nemam rezervni, ovaj, to je onaj šaf sigurnosni da odvrnem točno, ma katastrofa. Glavno sam posle svake trke i svakog treninga hladila auto, zato što kad je vruće neće da radi nikako. I, ovaj, i nekako ja tu odvozam i tad sam bila, mislim, treća, druga, treća, ne znam više. I ovaj, znam da sam iz Zrenjanina, pošto se na točkovima vratim u kuće, znači ne šlepamo ga. Ovaj, svakih, ono, ne znam, jedno, ne znam, 5-10 km stanem, ugasim auto da se on prohladi i onda nastaje tako. I tako sam od Zrenjanina putovala, ja ne znam koliko, i onda, joj, znači, na kraju smo provalili da je bilo jako puno vode u rezervuaru i nije to, znači, nikako, rasklopio je ceo auto, ono, bukvalno da provali šta je. Ali, ovaj, to je bila jedina, da kažem, sezona i godina kada sam vozila tog od 1200 kubika punta, e onda sam prošle sezone dobila od njega na poklon tog 1200 kubika ovaj, HGTA i sad njega teram od prošle godine. Kako ide mašina, to je sad pitanje sljedeće. Koliko tu ovaj, zapravo... Koliko troši, to koliko je prvo pitanje. Znači, koliko, da, sad, pa nije to razumno pitanje. Koliko on troši, a koliko to tebe košta? Znači, koliko košta ovo druženje, mislim, i za animacija?
Troši jako puno, nenormalno puno troši, pogotovo ono po gradu kada ga vozimo, pošto ga mi vozimo stalno, on je stalno ono u pokretu. Znači registrovan je kao redovan auto, jel? Jeste, svako, kao da imamo muku, zato imamo muku pre tehnički jer vraćamo sve na fabričku, da. Pogotovo po ovom novom zakonu, to sad, sad čekamo, sad, sad nam je u januaru. Vidi da je to, opet, da. Toma Nikolić, predsjednik orden bi dobili za muku, znači kako je sam čuo. Ovaj, da, jako puno troši, sa sreće od prošle sezone sam imala pomoć i nekih sponzora i moje firme i njega i sve vlast, tako da su nam izlazili u susret i, ovaj, i neka pumpa nam izašla u susret što se tiče goriva, što nam je najbitnije, malte ne mislim koliko troši, ovaj, tako da, da smo se skrpili nekako i imali, s tim da mi plaćamo svaku startninu, znači svaka startnina, svaki moj dolazak na trku ja moram da platim, znači svi misle kao, ej, šta dobiš ti za to što strkaš, ne, ne dobiš ništa, dobijem pehar, ako ga osvojim, to je to, znači ono, ništa, još mi plaćamo 3.500 dinara samo kotizacije da bi vozila. Mm-hmm. A šampanjac? Nema šampanjca. Znači ni Navi pod 1500 dana. Strašno, mislim, katastrofa. Dobro, s tim razočarenjem ćemo ići na kratku muzičku pauzu da malo ovaj predahnemo, pa ćemo se vratiti u program. E, evo nas, nazad, bili su to desnici, malo smo se ovaj sad bolje pripremili, pošto je sve bilo ad hoc, jel, šta je problem, nema parkinga u gradu, ovaj, ali dobro, pošto smo mi na ozloglašenoj Grbavici slash Liman, a, tu je problem. E, dobro, ništa, pričali smo o tim ovaj početcima, prvim trkama, prvim nezgodama, kad je došla prva pobjeda? Prva pobjeda... Ali toliko ih je bilo da mi nego, pa to je 2019. sam prvi put vozila za, za šampionat i ja mislim te sezone nisam ni jednom pobedila, ali sam osvojila šampionat. Aha. Zato što sam skupljala bodove, da, a, ovaj, a devojka koja je bila druga, ona je bukvalno, ona je pobeđivala, ali, ali nije odvozila sve trke. Mm-hmm. I nije skupila dovoljno bodova i da, ta, mislim da sa tim buntom 1200 kubika nije bila nijedna pobjeda. Mm-hmm. Mislim da da. Pa dobro, to više ti pričam da kako fair i pošten sport, ono kao možeš bez pobjede da osvojiš. A jeste, da, mislim, samo je bitno da skupljaš bodove. Da. Bilo je, znači, tad kad sam, kad posle zranjenina, kad mi se to desilo na, ovaj, sa autom, sljedeće nedelje se vozio Zlatibor trka, isto do tamo brdo. I ovaj, i meni auto nije bio gotov i drugar mi je uskoči kao, aj pozamisliti auto, kao samo da voziš da, da skupiš bodove. I bukvalno je tako bilo, ja odvozila tu trku, bila četvrta, znači ono bodo što je žena baš bilo dosta tada. Ovaj, i odvozila i bukvalno, ja mislim da nisam vozila tu trku, ne bi ni, ovaj, ni osvojila šampionat. A kaži mi, je li to neka mešana kategorija u smislu žene i muškarci takmiče ili isključivo žensko takmičenje? Jeste, pa posebno se boduje za žene, a posebno se boduje i za muškarce. Tako da, ovaj, generalno u klasi sa muškarcima neka blesava je ta naša ovaj, klasa, zato što ide od 1250 kubika pa nadalje. Znači ti možeš doći sa 3.0 ono, kubika i da se trkaš sa mnom od 1800. Nema nikakve logike. Tako da ovaj, tu bukvalno snaga igra ulogu. A, ovaj, a, tu među, a među ženama je isto, bukvalno nebitno kubikaža, ali ja mislim tu najviše igra ulogu iskustvo. Iskustvo i preciznost, mislim, to treba stvarno biti ono... precizan i naprimjer ne igra ulogu brzina na svakoj trci, vozimo trku kroz Novi Bečaj, znači što je kroz grad, klizav asfalt, katastrofa, ti treba da voziš kao pun gas i, ovaj, i ti imaš te prepreke koje ono kad doletiš pun gas zakučiš, tebi se otme auto, mislim, ono. I ove godine smo došli na stazu, ja gledam ono u klasi sa mnom sve preko 200 konja kola, znači ono ja 130, jedva 130, polumrtvih 130, ovaj, tako da, ovaj, i kad sam videla, rekao, ma nemam šanse, na kraju sam u toj klasi 5 sa muškarcima, znači bila druga,
Jer, ovaj, jer nema, svi ovi sa jačim kolima, ne, jednostavno, ako se zalete, ako oni dobiju tu vreme na tome, kad zakoč udare u gume ili u čunj i tu dobiju ono 5 sekundi. Tako da ne igra ulogu uvek jačina. Da, nije presudna. Dobro, da, zanimljivo. Ovaj, da, to ti je naša ona priča. Nije dužina najbitnija, nego ipak treba biti tehničar, da. Da, to je. Da. Ovaj, dobro, a kaži mi, ajde sad to, koja je neka najteža trka koju si vozila? Šta je nešto što je bilo onako pakleno testu što si rekla kao, au, kao daj samo da ovo završim, ono da odem kući. Baš taj Novi Bečej ove godine. Zato što izgleda nisu dovoljno očistili ovaj stazu i ostala je jako prljava staza i ovaj jako klizava samim tim bukom. To je bilo mučenje. Ja sam rekla, ljudi, samo da se završi danas, a pritom na 90% trka sve kasni. To je strašno, organizatori ono to uvek ono odugovlače i gledaju da uvek, znači bitno je da moraš da se pojaviš tamo od 7 do 9 tehnički ujutro. Ti ako se ne pojaviš, oni ti penale, kazne, mislim, novčane dobiješ ako ne dođeš na vreme. A to što oni kasne, što ti pri treningu pa počne tek u 1, pa preprošle godine smo se sa Bukulje vratili u ponoć kući, ono, bukvalno. Bilo je već da ćemo voziti sa upaljenim farovima, ono, pošto je brdo, ne vidi se ništa. Tako da, ono, bude tih teških trka, ovaj, kad se sve dogovlači, samim tim bude jako toplo i samim tim te sve to iscrpiješ dodatno. Da. A pritom, znači, sad koliko sam shvatio, na svaku trku idete na točkovima, nema... Da, uglavnom na svaku trku. Znači, to ove prilično. Sezone sam... U jedinu imala šlepu za Zaječar i za Sopot, tamo smo išli ovaj šlepom, ali uglavnom mislim da je lakše da imaš šlepu ovaj, jer se manje umorimo. A uglavnom gledamo dečko i ja da se ovaj smenjujemo, to jest on mi pomaže kada vozimo do tamo da on vozi. Ili nazad, sve jedno, ono, pošto pogotovo ono, ja ne spavam dan pred trku, ne jedem, trema uhvati, katastrofa, tako da sam ja što... Da, ajde, to je odlično pitanje. Kako se pripremaš pred samu trku? Ono, ajde, sad manje više, sami si rekla, mali broj staza, znači staze se uglavnom ponavljaju, ono, nemaš tu sad neko učenje, ono, da moraš da učiš gde, šta, kako, ali kako se fizički pripremaš za trku? Kako izgledaju tvoje pripreme za novu sezonu, ako izuzmemo ovaj mehaničarski deo? Kako se ti fizički pripremaš? Pa ništa posebno, mislim, ono, kažem, pogotovo pošto mene trema uhvati jako velika pred samu trku, ja ono, budem nenormalno nervozna i ono, daj samo da to počne i onda će biti lakše sve, ovaj, tamo kad gledaš sve, kogod da krene, mi smo non stop ono u stazu, gledamo kako se ko trka, tako da, ovaj, ali nemam neko posebno, ono, najveće ono uživanje i ono da se ohladim je da odem na Mišeluk i da odvozam par krugova. Tamo on tada vidim ono gde mi je kao neki limit i kočenje i šta. Da, osjetiš malo auto da. Zapravo, da. Pa to se tako i radi, na stazama da. Koje najbolje poznaješ ćeš vidjeti šta je do staze sad ovom. Pa u suštini najbrže ćeš proći ako baš dobro poznaješ svoj auto samim tim kao ga vidi koristite konstantno, svaki dan. I sam taj Mišeluk može dosta da doprinese tome u suštini. Pa jeste, tako da to najbitnije je da znaš veliki auto, plus, što kaže, pa da. A kako se taj sad auto, znači koji je pravljen za, da kažemo, ekstremne napore, ajde dobro, možda ne najekstremni, najekstremniji napori su on 24 sata Le Mans, otprilike, yes. To je najekstremnija trka, ali mislim što pun to sigurno ne bi izdržao, ali kako se taj auto ponašao u redovnoj gradskoj vožnji, koliko je zapravo teško voziti tako neki auto, pošto imamo ovde ljude koji žele da voze takve aute po gradu, koliko je to zapravo teško i koliko te čudno ljudi gledaju? Pa, prvo je, ono, da kažem, zanimljivije i, ne znam, ono, da kad stanem na semafor i onda zaturiraju kao hoće da se trkaju, pa ja samo iskuliram dok se Daniel malo nekad popali i hoće da se trka, da dokaže koliko je jak auto, ali to je ono, glavno, izazivaju, da. A teško je voziti taj auto po gradu zato što je prenizak i nemamo ga gde parkirati, ivične i naši putevi dodatno, da, na rupe. Da, to je apsolutno, to je nevjerojatno. Znači, katastrofa, da, ležeći pogotovo. To je moje bilo pitanje, s obzirom da ogibljenje je drugačije, jel, koliko je prijatno, mislim, sigurno nemate kamenac u bubrege. Bubrege nemamo. Prije to sad smo uzeli nove gevinde, tako da treba baš sa vikenda ih stavimo. Na koliko je izmjerno da su? 6 cm.
Da, 6 cm nam je asfalt i karter. Karter. Da. Karter nam je najniži, da. A da li ima onda žuljanja prilikom motanja i sve, da li grebe znači, za... Znači, nema ovaj, karter u sve, sve ide ovako ožiljak od puteva, dobro, od toga, da. A misliš kad se namota volan? Da. Pa malo negde ima, da, pogotovo ako uletiš u rupu sa namotanim volanom, onda, onda bude, da. Ali, ovaj, mislim, jako ga je teško voliti. Da li, to se navikne, da. Pa dobro, da. Malo pojačiš muziku i to je... to rješava sve. Da, mi smo od onih vozača koji smanjuju muziku kad se parkiraju, nadam se bolje skoncept. Jesko, se da. To je ovaj, dobra, dobra fora. Ovaj, nego, još jedno pitanje, na primjer, aj sad, znači, ogibljenje je, nije standardno fabričko. Koliko zapravo stvari na puntu, sem te karoserije, nije fabrička? Pa, znaš kako, u slalomu, u superdriveru imaš tri klase, da kažem. Imaš klasu gde su fabrička vozila, znači skroz fabrička vozila, da nikakvu prepravku da nema. Ovaj, imaš ta kao minimalne prepravke na vozilima, gde sam ja, i imaš trkačka vozila koja imaju unutra roll bar i sve ono kavez i to. Tako da ovaj, mi gledamo da je što manje prepravke zbog tehničkog, zašto ga vozimo svaki dan. Znači na njemu su drugačije, sad su samo opruge, sad treba da budu i amortizeri. Ovaj, veće su felne, niže profil guma, imaju te distance na felnama, izbačeniji su ovaj točkovi. Mašina nije dirana, s tim da je rađena neka polugeneralna prošle godine, pošto nenormalno troši ulja, standardno za 1.8 HGTA. Ovaj, tako da, on generalno ovako je fabrika što se tiče motora, ovaj, jedino to malo na trapu i što je povođeno sve unutra. A da li planiraš isto da upgradeš kao motor ili nešto da mu uradiš, da kreneš sa te strane ili ćeš ga ostaviti uvijek tako da bude kao stok? Možda jednog dana kad budem imala finansijski mogućnost da kupim sebi auto za svaki dan. I da ovaj bude ovaj, samo trkački. Da, ovaj da, bude da, samo da. Trkački, ne taj, bilo koji drugi. Da, tako a da, u tom ovaj... slučaju u suštini samo kao neke male promjene, odnosno neke kao ili finese. Ili ne, tad bi ga baš radila za trke. Da. Tad bi baš bio, ono, verovatno bi imao i kavez, verovatno bi imao mašinu, možda da. Nešto pričali da bi stavili 2.0 iz kupea, onaj, tako da... Da. On ima 190 konja fabrički, ja mislim, tako da... Ali ima onda... potencijala, da. Da, ali onda mora drugačije kočnice, sve onda, drugačije. Onda, ali to je... Samo jedno tora vuče nešto drugo. Jest, da. Uvijek ide tako. Pa da. Mislim, to se dešava uvijek u suštini kada uzmeš neki svoj auto, ako želiš da ga radiš, kažeš samo... Uradit ću tri stvari, a te tri stvari budu puta tri, pa još puta tri i onda tako ode. Pa da, moraš ceo sistem. To je uvijek u suštini, pa da. Tako je. Ovaj, tu jeste najveći problem, nisu samo kočnice, pa onda imaš problem i menjače i sve svega dalje, tako da... Kraće menjače, pa ga ne polomiš, da. Da, tako je. To se dešavalo, da. Da, pa dobro. E sad, ajde. Da, ovaj, naš drugar Toza, ovaj, koji inače vozi Peugeot 207 i evo ovih dana se više je Peugeot kod majstora nego što je kod njega. Jel? O, pa normalno. Francuza, da. Ovaj, onda je uzeo i seo u dedinog Juga, 45-icu. I oduševio se. Pa verujem. I onda je došao, pošto je otišao, a mi smo inače, i on isto ispod toga, ovaj, i kao i ja, naravno, to nema šta, to je, ovo je po toj liniji, znači ovo je sad ona protekcija. Ovaj, i onda je vozio tamo od centra Futoga, recimo išao je do Spensa, znači to je eto koliko ima, 10 km, 11, 12 km, ovaj, gdje on nazvao tatu posle 2 minute, on je rekao, tata kočnice ne rade na jugu, kaže ja skačem po njima, kaže on, sine, samo jače pritisne, rade, kaže pa ne rade, znači zapravo kolika je razlika, da, pa nevjerovatna. Zato je najbolje polagati na tako da kažem, kršen po navodnicima, da ne, jugo mi ne dirajte, jugo je najbolje auto. Da, mnogi. Ne, ja posebno ljubav prema njemu zbog malog gena i zbog hibrida što se voze na trkama, tako da ovaj, samo zbog toga. Da, sad zapravo je Jugo nacionalna klasa, al tako? Yes. Ono što je Malien, to se zove da, tako kao Malien, da, što su bile fiće nekada, da. Sad je onda.
Ali ih nema, nažalost, više. Znači, svake godine ih je sve manje i manje. Pa, sad je, pa, zapravo, M su sve teži za održavanje, sve više skuplji, crkave, da, vraćaju se prirodi, ono, u obliku kom su uzeti iz prirode. Ali i ne mogu da prođu ove tehničke, mislim, što je... Ma i to, nego, ne, generalno ih nema. Znači, ko me god ono stoji u garaži, ne može da prođe tehnički ili nešto. Neće da ga proda ili ga će... Odmah na... Da, pojedu ga svinje. Da. Ovaj, dobro, e sad, ok, ajde, kako su građani reaguju, kako reaguju predstavnici reda i zakona u plavim uniformama? Pa, nisam još sad imala nekih neprijatnih situacija. Kao ono, Ovaj, pa, uglavnom bude prijatno iznenađenje strane njih. Ovaj, ništa, no, do sad nisu ovaj, ništa govorili loše ili neke kazne da sam dobijala što mi je auto ovakav, onakav, tako da ne divljam kroz grad, pa zbog toga da, to je jako bitno. To sam sad mislila, da li si dobila jednu kaznu za brzinu ili tako nešto? Ja sad kad sam tek položila tipa možda dva, tri meseca sam imala dozvolu i dobila sam za 64, a tada je bilo 60. Aj, aj. Da, i za 64 su mi napisali kaznu, to je to. I to je jedina koju sam dobila za brzinu, za prekoračenu brzinu. Ovaj, ali gledam da či, ono, meni je dozvola sve na svetu, tako da ja treba se igram sa njom. Tako naravno, da, ovaj, apsolutno. Zato odeš i odvezaš trku i onda dobiješ to što ne možeš da uradiš u gradu, ne, i to je to. Ali i streseš se. Da, bila je situacija da se vratimo sa trke i ono kao, mi drugari, ono, svi iz Novog Sada što vozimo, kao, e, kao, i nađemo se na Mišeluku, kao, post trke, mi se na Mišeluku još opet, vozi, da, vozi, da, vozi, da, da, odnači, ono, ne zasiti. Tako da dešava se, ono, svega bude, ali i, ovaj... I policajci kad dođe na Mišeluk znaju da ti praštaju ono par puta. Koliko puta sam prošla pored njih, pun gas, pa ne uvode da me vijaju, nego ono kao, ajde, da se izdivlja pa će se smiriti. Ali opet, evo, ja koji nisam iz Novog Sada, znam za taj čuveni Mišeluk i, ovaj, i vjerovatno i kada dođu, ovaj, panduri, smo imali tako reći? Ne, može, ok. Znači, panduri kada dođu, mislim da oni znaju da se ta vrsta ljudi okuplja tu, ljudi koji vole automobile. Naravno. I bolje je da budu izvan grada, jer ima jako puno ljudi ili recimo klinaca, mislim, ja sam možda isto jedan od njih, koji bi vozili kroz grad tako kako voze gore. Zato što bolje je otići gore i pola sata se, ajmo reći, izduvati sebe i onda se vratiti u grad i voziti, da. Tako je, da. Pa nego da ideš pun gas kroz bulevar gdje možeš ugroziti. Naravno. Pa vidi, nije bezbedno ni na Mišeluku, ima saobraćaj, no, daleko kažem, toga. Tako je, da. Ali, ovaj... Sad ima ti bolnicu gore. Pa da. O, da, još dodatno. Ovaj, hvala im što su nam zabranili ovaj, trke zbog te bolnice. Ali vidi, okej, okay, ajde sad da pričamo o drugoj strani svega toga. Bacili su tu bolnicu na Mišeluk. Ja kao zdravstveni radnik, mogu kažem, bilo je milion drugih lokacija. Okay, istina. Ali aj dobro, neko je odlučio, gradski oci su pametniji od nas, verovatno, pa oni znaju, znaš, završili su velike privatne fakultete, pa znaju, tamo su to naučili. E sad, Novi Sad ima, sad, svake godine i godine sve više stanovnika, sve više saobraćaja i sve veći problem. Ovaj, definitivno Novom Sadu treba jedna staza. Da. Definitivno. Ili makar mjesto gdje će se ljudi okupljati. Ali ja smatram da nekako kod nas isto kao da hoće da ugase tu disciplinu. Znači, kopali su Mišeluk jedno vrijeme, da, na BG-u gdje se vozi drag race, su stavili ležeći policajac. U Bosni i Herceg, da, mislim, pa da, ono, mislim, ja, da, jako strašno. Mislim, zašto to radite? Nemojte, okay, ne, vidi, okej, okay, ajde, ako su se već ljudi odvojili iz grada, zašto im onda to uzimaš? Neko stvarno to voli i onda, mislim, nema smisla. A nećemo svi da vozimo trke, nego svi hoćemo samo nekad da se družimo sa ljudima koji imaju ista interesovanja, ista mišljenja, pa, i to je to. Pa, to si pravo. A neko ide politikom da kao, eto, imaš navak, imaš taj track day kad platiš da voziš, kao, i kao, eto, to je to, se, to ti bude dovoljno. Ali ne to. Može, da. Zato što ne žive. Pa da, ali gde je navak? Mislim, prvo navak. Da, mislim, da. Nema, bukvalno, nema smisla. Da. A dobro, postoji u Kuli neka staza. Karting staza. Da, ali to je karting staza. Da, ali koliko sam ja koja je duga možda 550 metara. Ti si bio u Kuli, ali tako? Pa da. Ali koliko sam ja shvatio, ti možeš u Kuli da zakupiš stazu, možeš, da izađeš sa autom na nju.
Može i uveče. Ne znam da opuštaju kola. Ja mislim da sam ja pričao s čovjekom koji tamo radi, da su rekli da može. Jeste skupo, ali... Može se, da. Ali opet jako je malo, tu je to i već postane monoton posle trećeg kruga, ono, ajmo još nešto. Dajmo još neku krivinu, nešto drugačije. Mislim, taj Mišel Luk je bogom dan za to, mislim, to je... Pa jeste, iskreno, da. Zato se... Jeste, jer imaš i pravce i krivine i oštre krivine i blage i ta, na izlazak na startni ciljni pravac je jedna od najlepših krivina, da. Da. A dobro, svi mi malo volimo kad prođemo malo, kroz tunel, da malo, da. Da, ima i toga. Da isturioš. A kako si u Kadici, kako se snalazi? Da li si ikad povukla ručno ili nešto? Nisi taj fazon, ne privlači me to. Ali najbitnije je to da ga iskontroliš pre Kadice i onda bukvalno u samom temenu da daš pun gas, da te izvuče lepo. Pa dobro, okej, da. Znaš, ima onih koji... Ima nas raznih, da. Što bi rekao, to za svašta ljudi rade, mislim, to nema. Imaš onih koji uleću... Istina. Imaš ljudi koji uleću u krivinu sa prednjom vučom pod ručnom, imaš takih budala. Pa zato ja, ne, počem ručno, da, zato što vozim prednjom. Tako da, dobro, to je zanimljivo. Znači, a reci mi sad neki, ajde, spominješ tako da je to sve brza, žestoka vožnja, dinamična, ajde, ne žestoka, ali dinamična. Je bilo nekih udesa, izletanja, nečega onako malo ozbiljnijeg? Na trci ili inače? Na trci. Na trci nije. Nije bilo. Prva trka mi je bilo ono samo kao porušila sam koji čunj, tu sam izletala kao nešto, ali nije ništa posebno. Ali na trci nije bilo ništa. Bilo je par situacija tako na Mišelu kad dođu likovi koji stvarno ne znaju da voze i koji je kao pogubljeni, ono, voze tamo. I bilo je par situacija da je baš bilo ono kritično. I to nije neka brzina bila tamo, ono, eto, izlazim iz Kadice i stisneš pun gas pošto izlaziš na pravac i on samo dođe skrene odjednom levo. Znači, bez žmigavaca, bez ičega ispred tebe, ono, prepreči ti put. To je baš bilo, ono, na... Ali ono, i naravno par zanošenja na krivinama, ali to sam doziraš, mislim, to sam budeš kriv. Ali gledaš limit kola koliko može da ideš. Pa i svoj limita i limit auta, da. Ovo je naš druga Žika, ako sluša, neko vrati pažnje malo. Pozdrav, veliki pozdrav za njega, da. Veliki pozdrav za čovjeka koji seče krivinu u kontrasmesi, dobro. Ovo, nećemo komentarisati. Preko dana. Nije, naravno, sve to dobro. To Žika radi zabor. Ovaj, da što gledao formulu. I njegov i naš. Da. Ali je upuštao formulu unazad, pa jevi ga. Ovaj. E sad, spomenuo si, nedeljom si gledala formula, gledao MotoGP. Je bilo nekih uzora kao ono, ja hoću da tako našu, ono, kao gledam ono, mislim, okej, ajde, moj lično je bio Schumacher, ono, koji svakome, mislim, nama klinicima, pa to je ono osnova. U tom periodu je bio najdominantniji, jeli, kao bilo je kao naš, mada bi uvijek Barikela bilo žao, jer ja bih uvijek završio ono, iza njega, ali dobro, kao naš, kao da, ono, kao budim se ujutru zbog njega, bilo kao, ja želim sad da vozim kao on, ili ono, to neko, neki uzor, nešto. Pa, nije bilo da kao da želim da vozim kao on, Valentino Rossi mi je ono, uzor, najveći, i teški sam Rosijevac, što se kaže, tako da čak mi je i broj na auto, pošto prvi broj na broju auta ti označava koja si klasa i onda posle druga dva broja možeš da biraš sam. I meni je klasa 6 i ide mi 6-4-6, znači 4-6 je zbog Rosije. Prošle godine sam bila 5-4-6. Sve zavisi stvari koju klasu vozi. Tako da, sve je u znaku 46 bukvalno kod mene, tako da on je ono meni ikona. Kako si onda podnala posljednji krug, da li je bilo emotivno kao Srđan Erceg na sport klubu ili je bilo još i gore? Bilo je još i gore, znači bukvalno bilo je i suza i svega, ono, baš je bilo teško, ali i najžalije mi što ga nisam nijednom gledala u život na stazi, tako mislim, da ja znam mnogo drugara koji su ono baš zato što je to posljednja bila, on kao mora se otići po svaku cenu, iako je sad poprično nezgodno zbog ovog svega što se dešava oko nas, ovog pandemije, ali ono kao bilo je daj mora se, tako da okej. Mislim, ja kažem, između MotoGP i Formule uvijek ću pre izabrati Formulu, ali MotoGP ima neku svoju strast drugačiju i nešto što svakako Formula je postala dosadna. Jako dosadna.
Aj sad, o tome se može diskutovati. Da, jeste, u hibridnoj eri je bila poprilično dosadna do ove sezone sad kada se... Dobro, sada Hamilton kad je Verstappen, dobro, ali... Ali da, okej, okay, ali opet imaš dva vozača koji su u svom nekom svetu, koji su apsolutno brži od svih za par sekundi, ovaj, i onda imaš ove koji se kolju međusobno, koji su svi tu, ono, što bi rekli, championship, svako može svakoga. Ali da, opet su njih dvojica u nekom svom svetu. Ali to je bolje i zanimljivije nego, ne znam, ono, kad je Schumacher sam on pobeđivao. Mislim, da, okay, da, to nije bilo imao, jesu, da. Ma dajde, ovaj, gledali dokumentarcu Schumacher, ovaj što je izašao. Ovaj, pa preporuka, pogledajte, malo onako prikazuje iz nekog drugog ugla, malo je, malo, mislim, dosta je komentara bilo onako, malo i negativnih, malo jeste, ono... A početak je malo... Ali ga prikazuje malo, znaš, s neke druge strane, sad ja kao klinac, na primjer, moja generacija, ja sam malo mlađi od tebe, ovaj, naš kao bivši Schumacher, kao bogotac, a zapravo vidiš da on baš i nije bio tako fin, da je tu bilo svakakvih incidenata i ono, svašta znamo što se zamirao. Mora da bude da bi bio takvo ime, razumiješ? Pa vidiš, evo je sad, pa ova dvojica isto imaju. Ne mora, mislim, Rossi nije imao toliko incidenata. Pa da, pa evo za koliko? Njemu 9 titula. 9 titula, pa njemu je, baš se pre neki dan gledali, Marquez ga je urnisao, znači, ono i Marquez je bezobrazno dolazio do pobjeda i do titula, da kažem, mislim, ono... koliko puta Rossi izgubio zbog njega, tako da ovaj ga samo izgura i on ne može da kontroliše, motor padne i ono, mislim, ono, bezobrazno, nije, to nije ono trkački incident kako oni kažu, nego to je... Pa da, sad, da može se podvesti pod neku kategoriju. A jedno sad pitanje, ajde ovako, mislim, ajde, MotoGP je zaista onako poprično nebezbedan, ovaj, formula je mnogo bezbednija. Koliko je zapravo to što ti voziš, te kategorije, koliko su i takve trke, koliko su one zapravo opasne? Pa nije nešto previše. Mislim, najbitnije je da imaš taj pojas. Ja imam pojas u tri tačke, imaš pojas u četiri tačke, pet tačaka, sve jedno, da. Imamo tu kadicu u kojoj sedimo, tako da to te skroz blokira, ne da ti da se pomeriš, da. I mislim, nema tu šta više, nisu to neke prevelike brzine da ti sad nešto možeš tu, ono... Koliko možeš da razvije on, najviše? Možeš da razvije, pa pitanje. Mislim, koliko pa ne znam, sve zavisi, misliš generalno HGT ili... Da, ili... da, koliko, mislim, ne, konkretno tvoj auto, koliko si ga najbrže vozila da si zapam? Da, nego ga je vozio 195 na autoputu. 195? Da. Ako, pošto nas slušaju, znam da slušaju dvojice koje voze presvetač, ne rade mi, to smo ovako kratko probali, nije to ne. Da samo smo autoban, da, bile van države, bile van države. Tako da, ali na... Pozdrav za drugare sa autoputa. Ali na trci se zavisi koliko, negdje se desi da vozim drugom brzinom sve i u drugoj ga ono maltene skroz do blokade, to ti je negdje 80-90 km na čas, razumeš. Ali bude Sopot, na primjer, to koja je jako brza staza i dugačka i bude pravaca, gdje sam ga ove godine čak i u četvrto šaltala, ono, i onda niža kočenje i ono, tako da... E sad, pitanje koje zanima mnoge, na koliko obrtaja šaltaš? Pa se ne zavisi, mislim. Pa ne znam, pa po zvuku, po osjećaju se. E, to je pravi odgovor. To je pravi odgovor. Sad, ali okej, okay, znači ako voziš u drugoj ili u trećoj, to znači da ode rezervoar za trku otprilike, za dan makar, jel? Pa dan. Pa sve zavisi, no, nekad ne možemo da ga provalimo koliko potroši, ono, sve zavisi, ali nemamo mi tu puno kilometara u trci. Mm-hmm. Nama nije dugačka staza, kilometar i 100-200 metara bude uvrkape staza. E sad ti imaš dva treninga, tri trke ili tri treninga, dve trke, sve zavisi, tako da ne potroši ti puno to. Jedino što je on non stop u obrtajima, non stop pa, je on, u crvenom, da. Razumeš, i to ga ubije, da. Da. Dobro. Možemo ići na jednu, pustiti još jednu pjesmicu, malo se pjesmicu. Da. Ovo je bila provokacija. Šalim se, ne, idemo iz naše, što bi rekli, bogate fonoteke, pa se vraćamo za koji minut. Da.
E, evo nas nazad, malo smo opet predahnuli, neko je inhalirao pluća, neko nije, neko je popio piva, Tanja si živač, nešto imaš neko pitanje možda? Da, Tanja je rekla da ona baš ne zna puno o ovom sportu. Ne znam ništa. Da, da, pa dobro, ne znaš puno, to se kaže ne znam puno. Ne, ne znam nija ništa, pa sam tu. Da, samo ti imaš više hrabrosti da pitaš, to je da. E, sad stiglo su neka pitanja, imamo neka pitanja, pa ćemo sad Bjanku malo izrešetati. Ovaj, kaže ovako, koliko ima utrka u sezoni? Pa sve zavisi od sezone. Prošle godine, na primjer, kad je bilo ovo sa koronom sve u punom gasu, smo imali 7 trka. Kako je, sad izvini, prekinu ste pa ćemo se vratiti, kako je uopšte izgledalo takmičenje pod koronom? Mislim, kako su bili neki dodatni gluposti? Ma, meni je to budalaština, pošto smo mi na otvorenom. Mislim, nema, čak u jako puno trka nemamo publiku uopšte. Ove, tako da, a zabranjivali su nam ove, dosta trka, tako da, ove, a tada smo imali 7 trka prošle godine, ove godine smo, na primjer, imali samo 4. Tako da nema ovaj pravila. Sve zavisi od toga što sam rekla na početku, neće svako da se usudi da organizuje trku. Tako da ovaj, to sve zavisi od organizatora. E, još jedno pitanje, koliko treba novaca da se izdvoji za jednu sezonu? To je jako puno. Bolje ne sabirati. Ako nemaš pomoći, ako nemaš sponzora ili da kažeš drugare ko će ti izaći u susret, ne znam, ono, pa računaj sigurno ako si u mojoj klasi u kojoj sam ja, da kažeš koja je ono jeftinija, ovaj, treba ti sigurno jedan set guma za svaku sezonu, ono, minimalne te prepravke na trapu, to sve haba najviše, treba ti gorivo i treba ti ta kotizacija što sam rekla. Znači, da. Računaj po trci da ti treba 100-150 eura. Pa znači, sad 7 trka. O, da. Ajme. Fina cifrica. Ali opet svaki hobi košta. Da. Ali da li košta ili je to, ili ti to donosi sreću? Ne, ili okay. Ti je ne, da, mislim, da. Jasno, ispunjenje. Sad, to je, ispunjenje. Da. Neko, da. Eto, da. Imali smo, na primjer, našu koleginicu Aleksandru koja je pričala, oni idu svaki vikend na planinarenje. I tebi je za vikend treba jako za skoro 100 eura po osobi, isto sa gorivom, sa prevozom, sa sve, ali on kaže, ali to nema cenu, taj osjećaj da si ja isunaš i sve to košta. Imali smo momka Vladana, veliki pozdrav za HK, hokejaški klub Vojvodina, puno sreće u predstojećoj sezoni, uzimamo titulu, vraćamo je ovde nama, malo iz Beograda nekode. Imali smo situaciju da kad je kao da hokej je zdrav za devojčice, za dečake, mogu da igraju uporedu, vamo tamo, razvijaju se, sve to super motorika. I onda je roditelj jedan posao prvo kao, Vladane, pa koliko to košta? Pa, znate, putuje se u Sloveniju, putuje se u Bosnu, da, putuje se u Mađarsku. Tako, da. Pa, trebam jedno 500 eura samo da pripremite za opremu, za odom. A, ureko, našto. Moj brat isto, on jako voli da kampuje. Znači, ali kad kažeš kampovanje, to zvuči jako smiješno. Jer kao šta treba šator i to. Ali koliko tu stvari ima, jer u svemu kada kreneš da zalazi sve dublje i dublje, to samo izbija novac iz džepa, ali opet na to, bar ja, ne gledam tako. Ako ćeš platiti, ti znaš da ćeš platiti za taj osmijeh što ti ne može ništa donijeti. I to je prosto tako. Kakva mudrost! Pa nemoguće! Je, ono, koji je veliki pisac bio iz tvog dole? Podsjeti me, sad sam zaboravio. Dučića da svoga Dučića, nema, tako nešto pada. Pa da. Meša Selimović, ono, iste strane. Nemoj to. Nemoj, da, dobro. Ništa, vratimo se na benzin neki nešto. da, ovaj, vidi se da je škole beža, ne bi bitno. Ne, evo, okej, okay, možemo navesti, na primjer, moj primer. Mi smo, 2020. ne mogu računati zbog toga kakva je bila, ono, svi smo je manje više predstali, ali 2019. smo Toza, Stefan i ja, znači tri glasa koji vi obožavate, zbog koji slušate ovu emisiju, smo išli na tačno 30 utakmica samo jednog kluba. 30 odlazaka u Beograd, puta gorivo, puta putarina, puta karte, puta sve, aha, to je opet ozbiljna cifra, ali okej, okay, da, nešto, ono, neko ide pa se kocka, neko ide pa pije, a neko ide pa se vozi u krug ili spava u šumi, mislim, s medom, okej. Okay. Dobro, da, dobro. E sad, šta imamo, dobro, auto smo manje više rekli, što se tiče trofeja, tačan, na šta si ti to svoje, ti si prvakinja države u... Autoslalomu za 2019. godinu. 2020. kako je bio plasman? Tu bila sam jedina žena.
tako da se nije bodovao, znači, da kažem. Znači, ono, titula je du. Da. Pa dobro, pa vidi, ako Zvezda možda pripiše iz 46. titulu kad nisu bili šampioni, pa što ne bi mogla idi da uzmeš sebi, ja bih to dopisao lagano. Dobro. Ja, za ovu sezonu ćemo još videti. Dok je odmakla uopšte, gotova sezona? Gotova je sezona, ali nije su još sabrani svi rezultati. Pa, kakva su predviđanja? Pa, ako se uzme, ako se saberu sve trke koje su se vozile, da, prva sam ove sezone, ali ali verovatno neće biti isto proglašenje, pošto su bile samo tri devojke, i, a minimalan broj valjda tri, ali nisu uvek vozile sve tri, tako da, ne znam, to je politika. Da, bez rana, to je to, krem de la krem. Da. Pa ništa, u suštini dve titule sebi dopiši i to je to, svoj CV. Dobro, e sad, kakvi su ciljevi za narednu sezonu, s obzirom da je gotovo, sad prosim prvo malo odmora, pa onda, kad počne sezona, negde u martu? Kako odmora, ja da čekam da krene sezona. A, ja, nema odmora, ne. Hardcore. Tu nema odmora. Da. U martu počinje, odmora. Tako? Da. Pa, sve zavisi, vjerojatno tamo april, maj. Da, mislim, nema pravila, sve zavisi od njih kad će napraviti kalendar i šta će biti prva trka. I od snega, ono, kad će. Da. Možda nas iznenadi tamo, da. April, maj. Dobro, ciljevi za narednu sezonu? Pa eto, spremamo polako auto, sada ležu gevinde, amortizeri, aprugice, tako da, pa mislim, sve u svemu, on je generalno spreman. Nema tu puno nešto da se radi na njemu. Tako da čekamo samo da izađe kalendar i to je to. Nadam, mislim, auto slalom, to je slalom, ajde manje više. Super driver ja više preferiram jer je zanimljiviji. A ima li neke šanse za te kružne trke? Pa, sve zavisi, možda jednog dana, ako dođemo do para. Toliko da imamo samo auto za trke. Znači, Punta ne mogu voziti na kružnim trkama zato što nema tu FIA homologaciju, ne može u njega roll bar, a barem tako kod nas. A ne znam, meni je neostvarena želja Jugo, ali to je mali Anneli hibrid, ali on 100% neće biti, tako da onda posle njega tamo negde Saxo ili 106 Da, to su legende, ne znam. Ali samo ti Francuzi. To su legendarni modeli, znači taj Peugeot je ozbiljan, to je ozbiljna mašina gde su ljudi to je bila anegdota da kad su ga izbacili, to oni su verovali da su napravili tako mislim glupost, ono da je toliko nepredvidiv i da je takav haos pravi, ali je zato u tom mali auto, dosta ja. Pa svi znamo i da je na primjer ima mnogo nesreća u njemu i znam Dragan Mance je poginuo u njemu u krajnjoj liniji, da, zato što je ono jako lako izgubio ja sam se vozio jednom u jednom koji je običan fabrički, pa to nije prijatno, kamoli nešto. A dobro, da, Citroen Saxo, to je slično u suštini, to su te neke reli, da, legenda. Ne, pa 1.6 VTS ima 118 konja fabrički. E sad, u tom malom autiću 118 konja... Koliko on može težiti, on 700 kila, ne može otišati. Pa tako nešto, mislim. To je ozbiljna priča, da. Pa to je iako je 100, koliko se, 118, mala cifra na papiru, ali kad se to prebaci, da, na to auto, to je ozbiljna priča, tipa kao neki BMW što ima neki 300 konja, ali ima 4 puta više kila, mislim, ono. Da, pa da. E, zato ja volim ovog Francuza, zato što je poprilično lagan, a ima dobar, ima 1.6 motor sa nekih 118 konjskih snaga, živih svih još uvek, neki su možda malo bandani. A, malo su. Da, ali ima, vozio si, nemoj da sviraš, ići peške kući. Ušali ja sam. I to je to, znaš, upravo ta skočnost i to je to ono što te privlači kad je auto lagan i god. Tako im ljude voze, kadete, ne možeš to raditi u životu, karavana, ono, ne to raditi. Ili kad kupe karavana, samo da imaju da idu na more. Ja, to bi se upucano. Da. Kad ne vidite s karavanom, znajte da je kraj došao. Više, nikad karavana, nikad minimuma, nikad. Isto. Ovo je jedino što za potrebe posla što moramo, ajde to da... Zafira je jedan ovaj divan auto. Pa, da, može, ajde to... Njega može stat bogavac, ja nisam mogu vjerovati da se onako... Imamo terenski rad, pošto obojica radimo u očnoj bolnici Elixir, pozdrav za naše kolege koji znam da slušaju, i svakako da podsjetimo, još uvijek je mjesec novembar, još uvijek je mjesec borbe protiv dijabetesa, imamo još uvijek akciju sa bolnicom Elixiru za besplatne preglede očne, ako neko osjeća da ima problem, ako neko zna da ima problem, javite se, bolje da sprečimo nego posle da bude problema, to svakako u inbox na Facebooku, Instagramu i Twitteru, sportski pozdrav, a sad ćemo se vratiti na ovu priču, da,
u Zafiru smo uzeli, jel to je moj porodični auto, ovaj roditelja, i kao, znaš, ono, treba da idemo tereno, smo brdo aparata, brdo opreme, nas, full ljudi, razumeš, vidi, u Zafiru je stalo sve, lagani Tetris je bio, znači sve, i kao bez obaranja sedište, kao, da, kao, wow, kao, to je to proviđenje kao koji naši ljudi imaju jednom godišnje kad idu na more, kao, yes. Zbog ovoga vozim, ono, Forda od 8 metara, lagunu od 9 metara, razumeš, to je to. Kao, ne mogu naći parking, yes. Wow, mislim, baš čudo. Pa jeste, da, ono, zato sa... Mogu ubaći svugdje. Sa Clio može da uleti svuda, pa da. Ali dobro, e sad, ovaj, pošto smo manje više, ajde, ovu priču negde... Ovaj, privodimo kraju. Privodimo kraju, ovaj, imamo jako, jako nešto što je popričan fazon. Ja znam da svi ljudi koji se bave tim nekim automobilizmom jako mrze, jer ono, naš, kao, sad se neko pita, a ja, koji je bolje auto, jel treba kupimo ovo, jel bolje ovo, jel bolje ovakav motor, nije bolje ovakav. Ali nevjerovatno to se dešava. Ali to se dešava. Ali to se dešava. I to ćemo i mi sad da radimo. Tako da, Daniele, izvoli, postavi pitanje, pa ćemo se raspraviti. U suštini, ja sad gledam da uzmem svoj auto ovde i sada smo im pripremili nekih, recimo, 2 do 3 modela za tebe. Šta ti misliš o njima, šta misliš o tim motorima i koji bi ti najprije izabrala. Prvi je Audi TT 1.8 turbo, dobro. Tako je. Ali 2000. godište. Ali dve... Najbolje. I najbolje, jeste. Znači... Okej, okay, ajde, reći sve pa ćemo raspraviti. Kažemo dobro. Dalje. BMW... serija 3, 1.8, znači to je onaj kao E46, u suštini kako se kaže, i možda, što ćeš sad prevrnuti očima, Alfa Romeo GT. Ne, Alfa Romeo. to uvijek svi kažu. Ali koji motor u Alfi? Pa neki 2.0 recimo. Al Twin Spark nikako, da. Zato što je katastrofa, znači samo ćete, sve ćete koštati 200 eura, da. Tako da nemoj o tome razmišljati. 1.8 TT. E sad, okay, e dobro, aj sad raspravljamo o tome ovako. Znači, 1.8 TT, otprilike mu je cena oko 3.000 eura, taj što je 20 godina star, znači dobro. Otprilike na oglasima oko 3.000 eura. Recimo oko 3.500 eura, pa, koji sam ja gledao, i čak ima jedan ovdje kod nas u Novom Sadu, koji košta 3.500 registrovane, ali jedan je problem što ima plin. A ja baš ne bi želio, mislim, ne bi ga, ja... Auto ne gledam baš kao od tačke A do tačke B. Meni to nikad neće biti kao, ja idem sad na posao, ne, ja ću ići najdaljim putem do posla, da uživam u tom autu i neće mi trebati svaki dan. Da. I meni auto neće trebati za, kao što smo rekli, ta porodična putovanja, nadam se. Mislim, još uvijek. Još uvijek, tako je, još uvijek, da. Meni auto isključivo treba radi zabave i to je ono što smo pričali, da izma mi neki osmijeh na lice. E sad, u suštini ja mislim da mi to može najviše pružiti, taj Audi TT i sa baš sa tim motorom, znači 1.8 T koji ima jako puno, mislim, ja mislim ni opet da on ima ni... fabrički 170 konja. Tako je, 174 konja. Tako, 170, da. Ako je samo na prednju vuča, ima i ovih koji su 4x4, oni idu 225. Imao sam priliku da vozim taj motor, ali u Leonu, ovaj, i taj inače nisam ljubitelj turba. Znači, ja volim turbo u atmosferci su meni ono, da ti imaš taj konstantno ubrzanje. A ne ono da te zaleti kao odjedno. Ali sam se oduševila, mada je taj neki čip on mapira nešto, ali je neverovatno. To pogotovo kad on dođe do gusta, pa do jedne obrtaje, pa kad čuješ auspuka to ono pucanje, to je neverovatan osjećaj. Tako da... ja sam vozio toga kao, ajmo reći, prvo E46, baš taj motor, ne pruža takav osjećaj zadovoljstva kao što pruža taj Audi TT. Zato što je nekako jako lagan i u tom Audiju, ako ga voziš 120, ti imaš osjećaj da voziš 60-70. Yes. I on te konstantno tjera na taj gas, na to Michelu kvazon, što ja tražim. E sada, još jedno pitanje, koliko je praktičan, to jest koliko je nepraktičan taj auto. Znači, zadnja klupa se ne može koristiti, koliko taj auto troši i kako mu je zvuk. Mislim, generalno nema ih jako puno kod nas. Ti svestan da u tom auto, ok, sad ajde, ovo je mala debata, mi imamo sad do danima već raspravljamo i jednostavno moralo se ovako završiti. Kako ćemo, ko je u pravu, tako ćemo pozvati ženu koja ono osvaja titule. Ovaj, tri za sad. Ovaj, tako da, u čemu je fora?
zašto sam ja protiv toga? Ok, ja razumem tu zabavu, ja isto volim, naravno da volim da se zabavim u vožnji, sve u granicama, opet pozdravljam naše drugare, Boki, volim te, naš da tu ne divljamo, pazimo. Da, sve to stoji, ali ja mislim da je to što bi rekli venčanje. Znači, to je problem. Tog auta se više nikad neće rešiti. A te kao ako uzmeš... Sve možeš samo da se reš na otpadu. Mislim, ali, to je... sve, ali sva ta auta što sam jedan gledao, ili ih nema na oglasu. Ok, dobro, da. Ili, ili ovaj, ako se pojavi baš neki dobar primjerak, on jako brzo ode. I ja nemam problem sa tim, kao, šta, mislim, imam 20 godina i ne želim da mi bude, kako ću ga prodati, šta, onda ga neću ni uzimati. Onda ću uzeti nekog Opela i čao. Da. Nego hoće da uzmem neko auto, tako je, da, to, mislim već je trvo u suštini. Da uzmem neko auto koje će mi stvarno pružiti to sve što ja želim, a to je ono, samo da bude da konstantno tjera u gas. Ali opet i ne bih želio da bude neko drugo auto, mislim neka bude kupe, da ima dvoje vrata, da nemam baš četvr vrata, mislim ima jako brzih automobila, to sve stoji, ali da bude... I opet ono kao, to je sad fora, mislim da to je već i kliše, kao da kad ga zaključaš da se okreneš tri puta za njim. Ali to jest stvarno, a taj Audi TT, nema ih. Kako je lepo. Da. U suštini zato što ih nema toliko ovdje u Novom Sadu i to je to. A nema ih, ako uđeš na oglase ti u celoj državi imaš 8 komada. Pa to je to. Bilo je 9 dobre neke dane, ali da. Do danas. Ovaj. Ne, tako da ja sam za Saudijem neću pogrešiti sigurno. BMW će se smoriti, jer taj nema dovoljno konja i da bi on 150, bio zanimljiv, tako, da bi bio zanimljiv koliko ono. Ali Alfu ne znam, ja generalno volim Alfu, ali meni oni imaju jako lijepu liniju. Jedno od najljepših. Samo su lepe, to je to. Znači, da, ali vidiš, ne bi verovali, postoji jako mnogo ljudi koji se zaljube u Alfu ili biraju samo Alfu upravo zbog tog nekog ljudskog momenta, gde kao i kod čoveka nepredvidivo je, razumeš, uvijek može se desiti sranje, uvijek može, znaš, ono, to je neka priča da ima ljudi koji to privlači, razumeš, imaš osjećaj da imaš druga, a ne mašinu, razumeš, da ono kao, donesno danas je bolestan i kraj. Opet, pa da, ali opet, ne bi mi bilo zanimljivo da imam jako pouzdan auto od tačke A do tačke B, okay? To je sve normalno razmišljanje. Zato nisi kupio Opel Corsa 2012. godište 1.2, upravo zbog toga. Ali 1.2, mislim, 1.2, nema okay. Ništa ali o tome. Auto je... Ali vidite, zagrad je to super. Zagrad je super. Auto je bombolica, ali nije to. Ali opet reći. To je ono što ste rekao, možemo imati identične automobile sa identičnim motorima, godište, sve super, da ti budeš kod majstora, a ja da se vozim sa njom, da ću smijem. Apsolutno, pa naravno. To sad nema. I sve zavisi od samog primjerka. Ja ti pričam Toze i Jelene, gde ima identičan auto, identično godište, identičan motor, Toza ne može da izađe od majstora. A dobra, Jelena ne ulazi u neka To je isto, istina. Ili, na primer, Mercedes A klase koji se ja vozao, koji svi su već to kukaju, ono ko ne to beže od tako će otkrsta. Meni, prvo da, to nije Mercedes, da. Koji BMW je Ket, jel tako? Da. Ali na primer, znaš kao to je teško za održavanje, to sve, ja da kusam drugo, ja nikad s tim auto nisam imao problema, nikad nisam bio kod majstora. Pa, zato što da zameniš amortizirana Mercedes ova klase, ne, ceo motor je dobar. Zna, mora sve da se vešanje motora se popušta. Sve. Za Alancer moraš da skidaš motor, za sve moraš da skidaš motor. Evo, majstor, da, sve. Pa, to istim, da, i čao. Ali, na primer, u moj Mercedes je pre par meseci, pošto znam iz provere informacije, mu je prvi put promenjen akumulator od kad je izašao iz fabrike 2001. godine. 20 godina imao isti akumulator zato što se nalazio u podu, u sendvič podu ispod sedišta suzača. Mogu ja sad samo tebi da postavim jedno pitanje. Zašto si uopšte gledao, ako gledaš već Mercedesa, zašto si gledao uopšte A-klasicu. Zašto si gledao Mercedesa? A-klasu uzeo. Evo ovako, ja sam to ispričati ovako. Ja sam položio u oktobru mesecu, tačno znam da je bio 4. oktobar. 4. oktobra sam položio, ne, izvinjam se, 1. sam položio, 4. sam izvadio dozvolu. Znači, bilo je odmah. I bilo je, ja moram sesti da vozim. Ja želim toliko da vozim, ja moram odmah sesti da vozim. I bilo je, kao gledao sam, i sad ću ti dati jedan savjet oko kupovine, a prilično sam siguran da ćeš se složiti sa mnom. I kao bilo je, ne znam šta bih kupio, nemam pojma, hteo sam mali gradski auto, zaista me karavani nikad nisu primačili. I dobro, i naleteo je auto od prijatelja,
koji ono kao pouzdan, sve okay, u redu, da, znaš da je tako. I meni on bio lep, jako lepa ta plava boja isto kao tvoj, kao tvoj Punto. Meni on bio zaista prelep. I ja kad sam ušao, okej, okay, lep, lepo se sedi, lepo on ide, sve vozi se lepo. Sam to, on kupio, da, želim to. I za mene kao početnika je taj auto bio fantastičan. Taj auto je dan danas radi bez greške. Ovaj, i okej, okay, ja sam njega odvozao onog momenta kad sam shvatio da sam završio sa njim, da sam sad da kažem savladao osnove vožnje, da sad mogu pređem nešto jače, kao ono klinac, da okej, okay, sad ću kupiti nešto jače. Da. I onda, e sad savjet moj za kupovinu automobila, znači, seo sam i sad sam pogledao, okej, okay, znači podelit ćemo ih dve kategorije, imaš benzin, imaš dizel, jel tako? To je osnovna kategorija, gde je podel. Pa da. Ako gledamo da je hatchback, da nećemo ove svemirske vodove. I znači ovako, okej, okay, znači, zanima me to, to, to i to. To mi je lepo, to želim od opreme. Znači, to ti je jasno šta znaš. I onda sedneš, ovo su dizeli koji valjaju, znači koji imaju sve to što ja želim, ovo su bez dizeli. Da li valjaju? To. Da, ne. Vin si... dizel je jedini dizel koji valja. Suštini. Da, ono kao, Boba Rajović za sinatim. Pa, to je to. O, je. Da, ovaj, ne, kao imaš dizele s tom opremom koji su mi lepi, koji je okej, okay, ovaj, imaš... Ovaj, ovo su benzinci. Ok, dizel neću, jasno mi je da je jeftinija popravka sa sveka benzinca, to sam sklonio. Da, i sad imamo ovako, znači imao sam Golfa četvorku, imao sam to Clio, imao sam jednog Peugeot 307, znači to su sve slični automobili sa slične kategorije, sličnog segmenta, sa sličnom opremom, znači sve tu sad nijansa. Po da. Slike su jedno, nešto uživo tako je, da. Neće, da. I odeš tamo i vidiš, ovaj Golf je truo, Audi A3 izudaran, ne, znači linija mu je kriva, ovo sve, vidio sam krija, kao sa slike, o, ust, on seo, on skočio kao Zečić, to je i to, to je ovaj to, da. Bit moj. Ali opet imam, dolazimo do tog momenta kao, da li želiš da se voziš brzo ili da se voziš puno? To je sad pora. Znači, kako je, želiš ti? Da li želiš da se voziš za 500 dinara, kao što svoj burazer vozi Škodu Fabiju na plin, pa mu ono za 9 za hil, za rezervoar pređe ono brdo kilometara, mislim, pa da. Vozi se 50 dinara po kilometru. Tu sad dolazimo do tog problema, zašto ja nisam uzeo tu kočnicu, ona je stvarno jeste lepa, ali ja sebe ne vidim u tom automobilu. I onda je Audi, iako je 11 godina stariji, ali nekako ima više svega. Da li si ti dečko svestan da kupovinom tog Audija će ti ljudi slati humanitarni SMS za popravke? Znači, bukvalno će biti, ako ga ja neću popraviti, human ćeš biti, znači ne, vidit ćemo šta će dalje biti, ne znam. E sad, ako bi mijenjala Punta, šta bi ti uzela? Pa Saxel 106. To je to. Da. Znači, ne bi ništa... Ne, ovaj... ništa kao... nekako, kažem, ekstremnije ili nešto. U kom smislu ekstremnije? Pa ono sad Audi TT. Ne, bila je priča. Ne, stvarno. Znači, ja sam njega gledala za slalom. Ali kod nas, ako bi uzela taj, na primjer, 4x4, to sam odmah neka jača klasa, lala, nema. Da, tako da bi uzela na prednji pogon. Ali, ovaj, ali pa iskreno nisam nešto ne razmišljala, ali verovatno bi to bio Saks. Pa neki dream car nešto? Da li imaš nešto kao tipa... A da nije baš jugo, recimo. Pa nemam, ono, ne znam. Ne mogu sad nešto da... Da li, pa obično naši ljudi idu kao Nissan Skyline, R34, Supra... To da. Japanci, da. Znači, Japanci, ovaj, u suštini. Pa da, R34 i 33 isto dolazi obzir. Da, meni je 34 radi... Lepše je to svakako. Pozadi, da. Radi... Da, ti ne, Supra ne. Ti voliš zadnjicu. Znači, Supra ne, nikako. Ovaj, da, i meni se ne sviđa, da. I previše isforana. Neka jegulja. Ja auta gledam, inače, tako spajam ih ili sa ljudima, ili sa nečim. Mislim, to je jako strašno. Ali Supra je... Ajde, nemoj više piti i guta, ja molim da nemoj uzeti. Moram. Ne, ovaj, ne, ostvarano, želja mi je, to jest auto koji bi ono volala da imam, iako će se možda smejati, je Fića, stari Fića. No, okay, znači, to je želja mnogih ljudi. Da li da se otvaraju vrata, ono, kao konta, kontraši, da. Sve jedno je, ovaj, ali... Ti sad, i kad bi ušla na oglase, su poprilično skupi. Pa skupi, da. Samo što ih ima, sad vidim baš ljudi, sve što rade sa njima. Farbaju i skidaju krovove, ubacuju u sjedišta neka... Ne, ti ako ga vratiš na fabriku, možeš dobiti jako velike pare za njega. Pogotovo preko.
Da. A ima ga, ima ga na sajmu, ako si primetio, u Bile. Bi ima da. Ima čovjek ovaj, pokazuju ti ga, znam ko je, ovaj koji ih voza i na svim timo on all-timer tim skupovima sve se, da, se da, pojavljuje, da. Tako da on ga mislim čak drži u tom nekom izvornom obliku, da nije ga mnogo, nije ga mnogo mijenjao. Ovaj. Ali generalno tih novih kola meni se ništa ne sviđa. Da. Ovaj. Jer nekako sve prave na istu foru, ali to je nevjerovatno. To je nevjerovatno, znači. Ali da, sad se mi dobro postoji za Japance, znači aj, to i što, to, Mustang, mislim ona tamo 73. četvrta. Da, ti baš. Steve McQueen, da, ono, da. Da. Ovo, ali, ovo, mi vozimo tako... Fiće, ni voze Mustang, ono. Aj, sine, ali jebiga. Kakav put ovo vozi, naša, kak mi, i kod njega uvijek ima parking, svi dobro, jedno mečko tu znaje, da se ljudi vrte sad, treba nam gledati. I to ispred vrata, ovo. Da, da, pa ne vero. Gdje kod nas ima lid stoje. Aj, jes. Strašno, bože se. Ovaj, dobro, e sad jedno pitanje, kad smo kod ovaj, Japanaca, ima ta večita dilema, ovaj, kad su sad već ušli u ovom svemu, da li Mitsubishi ili Subaru? Lancer? Da, Lancer ili Subaru Impreza. To je sad to je velika teže. Podela i veliki rat, kao ono zvezda Partizan. Imam, to radim u servisu japanskom, to jest da popravljaju japanske korejska vozila, i tako da kažem. I imala sam priliku da vidim i jednog i drugog. S tim da ne baš pravu evoluciju i ne baš pravog ovaj Lancera, ali ono, Lancer je bio 150 konja, ali isto ta 2.0 evolucija je bila, nemam se više setim koja je ovaj, kubikaža i konjaža, ali ovaj, ne znam, meni je evolucija nekako više, oh. Vjerovatno, da, da. Ovaj. Zavisi je pet, ne znam. Yes, te, još sam ja vaga, mislim da ćeš mene pitati za zapiram dva tako dobra auta, mislim. Na kao oba. Ali, oba da, da. Ovaj, ali ne znam, ono Mitsubishi, da. I ja mislim da je Mitsubishi, ono... Bolje je nekako, ne znam. Subaru je nekako bilo za je možda taj kao rally fazon ili tako nešto našano, a Mitsubishi je ovako za grad i za to. Ali vidi, sad zaista kažem, dotakli tema Japanaca, ne znam koliko znate, EP3 Honda, da znaš, znači to je auto, s njom možeš šta hoćeš, znači i ima i u oglasima, sad kad spomenu oglase, pa to je auto 2001-2002 godište, 7-8 hiljada drži cijenu, znači nenormalno, ali ona ti dalje, fabrički da. Ima 200 konja, fabrički 200 konja. E, imam još jedno pitanje, o to je svojevremeno bila moja dilema dok se ja nisam malo primirio. Ovaj, da li, to je sad recimo novi, ajde ovo su da kažemo, ono pre 20 godina je bila dilema, ali da li Mitsubishi ili Subaru, mada i dalje se vodi u krugovima, ali sad u ono posljednje vrijeme je pitanje između, i to najviše između ova tri automobila, bar ono što sam ja ovaj, tražio, to je Clio RS, to je Ford Fiesta ST, da, i Toyota Yaris, ona neka Gear. Ma da, no, grmr i ono nešto što piše. Vidi, imala sam priliku baš pre 2-3 nedelje u servisu da radim da došao lik sa Gearom. Prvi put sam ga u životu videla, on to suživo, ono. Ja ne mogu da mu opišem kakav je to auto. Znači, zvuk, izgled, sve, znači ti difuzori, ti spoileri, kočnici, samo kad vidiš one bušene diskove, znači da, znaš to, koliko da. Je ono jako, razumeš, ovaj, sklangan od nazad, ono, topovi nazad, strašno, viš, kada je stajao ispred servisa, ja rekao, nije valjda neko došao kod nas da se radi servis ili nešto, ono je lik random došao nešto, tako da pita. Ovaj, i mi svi okupili ovaj, ispred auto, ono je zver, kad ga je upalio, ono baš. Još je on dodatno stavio neki auspuh, ne znam koji, nije ni bitno, ovaj, baš dodatno ono reži, tako da, ali vidi, Clio RS je, mislim ne znam, ta tri auta, sad meni kažeš, ta tri auta su ono, sva tri su bomba, da. Jer i Clio RS i STF, ja se vozi sa mnom na slalomu, oni su ono, neverovatni. I pa sad su oni sa mnom u klasi koji imaju 180-200 konja, a ja 130. Clio RS 189. Pa tako, da. A STF je to... Uf, to je moja neostvarena želja. Ja sam bio tako blizu da kupim još u žutoj boji pravo. Četvorka sa Krapovićovim auspusima, znači fantastični.
ali jednostavno moji ukućani su rekli ok, može, ali ćemo promeniti bravo od kuće i to. Spavaću prije. Onda ja sam bio čak jednom momentu da spavaću, onda sam ipak odustao. Da, to je samo, ja ću samo postati sliku. I to je to. A dobro, hajde, ok, maš, kao, stalo mi je da mišljam mojih roditelja. Pa je, i meni kazni, isto, meni isto, ali... A kao stalo mi, ali brinu, pitaću ih, ali neću. Pa da, da. No, dobro, ovaj... U suštini, imamo li neka još pitanja, nešto zanimljivo što bi mogli? A imam ja zapravo pitanje. Sad kao neko ko je, ti kao neko ko je zaista iskusan vozač, kao neko ko, znači, ima odlične reflekse, ko se dobro snalazi u datom momentu i sve to, sve to. Ajde opiši zašto je saobraćaj u našem gradu tako kriminalan. Šta se dešava? Zašto ljudi tako voze? Zašto? Šta se tu? Jel moguće da mi, pogotovo padne kiša, mogu mi ne znamo tako da vozimo, ali to, šta je problem? Joj, ne znam. Ne znam stvarno šta bi ti rekla. Koje bi savjet dala sad vozačima, ono, kao kako da... Da ne voze kad padne kiša. Znači... Da, nemoj ti sniku kad padne kiša. Znači, bukvalno. A ne, ali ujutro pogotovo, znači, ja kad idemo na posao, to je... To je nenormalno. Ja ne, parking, to što se počne na početku da priču, znači, ja ne znam. Toliko kola ima da je katastrofa, ali... Ja sam žena, ja sam vozač, ali neke žene vozači, to je stvarno kao nezverene voze. Znači, to su bukvalno ljudi, imaju muškaraca takvih, koji polože zato što moraju da voze, tipa deca, poslava, a ne vole to. Znači, jednostavno primorani su da voze i jednostavno ti ljudi nisu za saobraćaj. Znači, takvi će ovako napraviti ono saobraćaj koji, mislim... A stvarno jeste. Ali vozačka dozvola je u 21. vijeku stvarno neophodna. Ti si bez auta zaista poprilično onako ograničen. Da, koliko to ružno zvučalo, ali da. Mislim, ok, vidio, ovu temu sam zaista ono postavljao mnogim ljudima i kao pitanje, ljudima koji su profesionalni vozači, ljudima koji su taksiraju po gradu godinama, no kao, šta je problem u ovom gradu? A vidi, šta... ali te taksisti što su bezobrazni. Okej, okay, ima, da, svaka, da, ima da, i bezobraznih, ima i ko nije, ima svakakvi... Svaki, da, ima. Jako, da, nećemo pogledati, to su naši dobri drugari, isto jako puno nas njih nas sluša, nećemo se zamerati. Ne, sve u svemu, okej, moje neko lično mišljenje, okej, pored tog straha, definitivno, znači tu nezverenosti, je i nepoznavanje grada, ljudi ne znaju gdje treba da idu. Ne znaju kad treba da se prestroje, ne znaju gdje treba skrenu, ne znaju gdje imaju uslov, gdje nemaju uslov. Da, ali opet ja kada sam došao u ovaj grad, kada sam krenuo da vozim, nisu ni meni bile baš jasne trake onda kad presiša bulevar kod Željezničke ili tuda negdje, da. Ali mislim to se sve, da, što kaže, sve je nacrtano, da, samo pratiš i znaš, ne bi trebalo da bude. Još je sve ravno jedno, što nema uspona nikde, da. Ali naši ljudi generalno i neće ni da propuste u saobraćaju ako se uključuješ i to, da ti daju prednost, to, mislim, ne znam, to je sad neka naša kultura. Da, pa kažu da je saobraćaj... Ne bude, ali bude stvarno i kulturnih ljudi. Ne, ima, ne kažem, to je uvijek, da. Uvijek ima izuzetaka koji potvrđuje pravilo. Ali ja gledam i kao pešak, koliko njih neće ti stane, znači ono... I biciklisti su baš posebna priča, ja... Inače, baš njih. Jako volim što smo licemerni. Kad smo pešaci, onda su svi ostali govne. Kad smo vozači, onda bilemo pozivati. A kad sam biciklista, onda su mi svi krivi. Zato ne vozimo bicikle, to je to. A ne, ali definitivno je postalo u Novom Sadu da je biciklom najlakše se istupiti. Ili trotinetom. Da, to što je nepouzdano, čovječe, pa izgleda kao blesavi. Ok, problem sa trotinetom je što se ne čuje, što se ne vidi i što ga oni... A prolazi pored tebe. U sekunde ni jako brzo, da. Znači, ja sam par puta se uhvatio na skretanju, recimo, kod Sajma, iz Hadži Rujmove, tači iz braće Popović, gdje je bilo kao ono, jebo sam što eksplorio, ono kao dodatno. Da. Tako da, da, ok, to jeste problem, ali vidim da se to ne rešava. To je jednom onom momentu bilo kao nešto će se rešiti. Čak sad se više zahuktalo, ima ovih po gradu da ih parkiraju gde hoće. Iznajmljivanje ovo, da, to je forica. Imaju brzinu. Da, još nikakvo polaganje, znači njega niko ne pita, to zna što znači ovaj znak na ulici. Tako je, da, tako je. A ima popoličnu brzinu. Ima 20 km jače. Da. Imaš i koji više, da, sa zavisnosti od cene i sve, ali ono zaista nije prijatno. Nije prijatno, da. Tako da, ok, mislim, ono, eto, kažem, zaista to je neka tema koja se ono provlači, jer
definitivno imamo saobraćajne špice u Novom Sadu, što ono, eto, ja kao neko ko je vozač 6 godina, znači ja nisam što mnogo vozač, ali sam primetio razliku u saobraćaju od pre 6 godina i sad, razumeš, da, znači da to ne možeš proći u nekom periodu na bulevaru, da ne pričam. Ono, možda to i opet do količine ljudi koja je došla ovde. A dođeš u su problem, jel da, pa, da, da, nečko i ti si došao, nemoj pa, da se zavljavati. Ali ljudi, evo ma i mi pričamo koliko se zgrada, grad, pa gde će svi ti ljudi da parkiraju? Da. Pa evo ti imaš problem Kraljevog parka. Ne prave se garaže uopšte. Mm-mm. Prije su bar ono kao kopali, ne, pa da imaš garažu obezbeđenu za, za tu zgradu. Ali ovo sad, znači on samo, samo ih štancaju, a parkinga... Eto ti, eto ti kod tebe u Branka Bajića. Kod mene je jako veliki problem. Ja uveče kada se vratim, ako je nedelja veče i dođem u 2 ujutro, ja znam po 40 minuta da kružim okolo i onda ostavim na kraju tipa ili kod Sheratona ili kod sajma negdje skroz kod papričić. Nevjerovatno je to. Da. A da, Smart možeš natrati na bankinu, da. Osim što i Smart servis Smarta, jesi ikad pogledao kako izgleda servis Smarta? Ako se na YouTube vidiš kakav je to teror. Na, to je baš ono, ako, ne znam. Nećemo. Ovo, bolje Twingo da uzmi, Twingo je ipak ono bolje. Ajmo dalje. Dobro. Ovaj u suštini eto, ajde malo smo ovaj prečešljali ovaj sve od automobilizma, trka, svega smo se dotaknuli ovaj što je onako, mislim da smo širok spektar, malo smo urbanistički se dotakli grada, ovaj što je eto poprilično zanimljivo. Ovaj ono što bih ja te pitao, kao neko pitanje za kraj, imali smo tu priliku da smo prošli jeste. Pa dobro, i ove, a i prošle godine smo imali VRC seriju u Hrvatskoj, što je eto, nama najbliže, mm-hmm. Ovaj, i to je jako dobro izgledalo. Mislim, oni nisu nešto posebno modifikovali, ono vozilo se po ono, countryside. Jel, ono, je a to bilo, jeste njihov fazon. Ok, naravno, da. Ali je to jako lepi predeli, jako je priroda bila lepa i idealna doba godine je bilo da je sve ono, cveta, sve fantastično. I to je jako dobro izgledalo. Kažem opet, nisu oni ništa nešto bolji sad tu od nas po tom pitanju, oni su razvijeni po tom pitanju, imaju onog Jureja Šebalja i to je sve što imaju, da, ovaj, da. A mi imamo Borkovića i ono tu smo. Ovaj, šta misliš da je potrebno i da li mi imamo kapaciteta da mi napravimo jednu ono, makar VRC seriju, ako ne, formulu ne možemo ugostati, to ne može niko ovde, ali makar tako nešto. Opet kažem, organizacija. Neće niko da se bakće od toga. To, ali ja stvarno, znači, jako velika odgovornost za to. Znači, ne da je Bože neko da izleti, ne znam, da bude da dođe do nekog... Dešavalo se i na Mišelu, koje je bilo izletanje, mislim, i u publiku. Jeste, naravno, tako da, ali zato se Mišela, kreću ostalog, ne vozi, već pauziralo se par godina, pa su opet uvatili da organizuju. Pa ne znam, za VRC... Pa ne, generalno gde bi ga vozili, Venac, mislim, znaš, opet nemamo mi gde da se vozi. Može kroz neko selo, ne znam, znaš, ono... Banoštore, ono tako nešto. Mali iđeš. da, pa da, mislim, okej, okay, može se tu, ne, ba naš, ima dole po Srbiji, mislim, može se. Može, kako, naravno, da. Ali ovaj... Ali... Cijelu Srbiju, da. Da, a zamisli... Mi nismo u Srbiji, pa tamo dole po Srbiji, da. A zamisli neke bakice tamo i dede da im prođe pored kuće, ono 200 na sat, razumeš, pisačke bi istrafila. Kokoške potrkaju, da. Ovaj. Ali okej, okay, ali recimo, evo, samo, znaš, kažu ljudi, to nije isplativo, to nije popularno. Imali smo podatak, baš smo Stefan i ja ovde pričali o tome, da je taj vikend, koliko je bio VRC u Hrvatskoj, to pratilo milion ljudi. Jeste, pa da. Izuzetno popularno. Znači, samo ga treba dovesti na popularizaciju kod nas, da ono... Kod nas je sada, ajde, u posljednje vreme malo taj kao karting zaživeo. Ova ima sad i Beočinu i ajde Kulu smo spomenuli i tamo Autokomerc u Beogradu. Ali kao, ja ajde, da huja. Da, tako je. Ova, još kao, ajde, to je malo nešto sitno krenulo, ali sve u suštini se to svodi na neki entuzijazam ljudi i nema to. Nema, ba jednostavno nema kod nas to. Znači, ono, pa mi smo imali u Novom Sadu pre par godina, ono, iza metroa kao staza da. Neka, ali mislim, to je ništa, bukvalno ništa. Sad ti to možeš, mislim, ono, samo zujanje ušima i to bi znaš, ali nema ništa toga. Tako da, ovaj, dok se to ne napravi neka prava staza, ništa toga. Da li postoji neka podrška grada ili države, neke saveza, nešto, automotorno, niko tu ništa ne daje, niko ništa. Ne. Pa ne, sponzorišu Borkovića i tako, ovaj, okay, njega i da nisi, kažem, da, pa da kažem, da, koji se bave profesionalno, mislim, pitao si me koliko treba novca za sezonu,
ja da imam novce, da imam, da kažem, sponzor, da imam mogućnosti, vozila bi preko, voze ljudi Hrvatska, Bosna, Mađarska, voze se sve to, ali jednostavno zamisli koliko tek treba tamo za jednu trku kada ovdje treba minimum 150 eura za jednu trku, razumeš? Da, pa, tako da ovaj, sve to je ono... Pa imali smo, baš sam slušao, mislim da bi se kao pripremili za ovu neku priču, slušao sam intervjua upravo Jure Šebalja, koji ono sada ide više postao YouTube zvezda nego što je sad, pa da, s obzirom da je u godinama. Tako se i probio. Mislim. Pa da, s obzirom da je sad već u godinama, ali on jeste najtrofejniji hrvatski rally vozač, to je istina. Ovaj, koji je pričao da on kad je počinjao, da je tu bilo, naš kao ljudi ti obećaju pare, pa onda se pojaviš tamo, para nema. Pa onda naš, onda se raspadne auto, pa nemaš čim da ga popraviš, pa to sve jako, jako skup sport, ako nisi, mislim imamo priliku da vidimo da su vozači Formule 1 najbogatiji porodica na svijetu, vrlo malo njih je uspjelo, osim ne znam koje ima tu par njih, da je došlo ono da su ono porodica se odrekla svega, pa je on uspao, da, Okon je, recimo Esteban Okon je ta priča, svi ostali, ono, tata mi je imao naftnu bušotinu u dvorištu, pa da, naš, ono, ne može, to jeste jako, jako skupo. Tako da, pitao sam te ovo zato što, na primjer, imali smo tu priču da grad finansira sve saveze u svim sportovima, ovaj, makar ono za i te neke auto, čak ne auto, izvijem se, klubove manje, pa sam mislio da finansiraju automoto klub, ovaj, ne, znači ne, ništa. Znači ništa, ništa toga, ovaj, ja sam čak ono kad sam počinjala, ovaj, u tom svetu da pisala sam čak i Monster u Red Bullu, slala mailove. Od Monstera sam dobila da kao ne sponzorišu ekstremne sportove u Srbiji, kao generalno. Da nije područno. Da, u Red Bullu ja mislim da mi nije ni odgovorio, tako da ono, out grada, iskreno nisam ni pokušala, ali ovaj... Čisto sam ja, da bi išta bilo. Da. Mislim, mogu naravno pokušati sljedeću sezonu, ali... Znaš, nije to kruže trka da ljudi mnogo više znaju za to, da, nego slalom i super draver što je kod nas se još zahuktava, bukvalno. Ja osim to smatram, ako se dešava u tvojom mjestu, ti znaš da je tu i kao ti ćeš doći na takvo, yes, na takvo dešavanje. Okay, i toga nema, to prosto ne može da zaživi više kod nas. Jeste, to je, mislim... ali jako puno je takvih ljudi koji, na primjer, evo sad kad sam vozila Zaječar, dolazi mi ono kao jedino devojka da vozim. I ono, da, neće, hoće s nekim strkem i dolazi neka devojka baš u Smartu, tu je iz Zaječara, kao, e, vozit ću ja ovu trku, kao tu mi je u gradu, da, i samo tu trku je odvozila. I sad, na primjer, samo zbog nje se neće proglasiti šampionat jer je ona bila vozila samo tu trku. Mislim, kako je u Smartu smotala bilo šta? To je... Ne znam, ali je imala stvarno loše vreme, jer taj auto pa stvarno ne, nije za to, znači vozi. Nikako. I opet, znači, dolazimo do tog nekog, kao, ti si djevojka i to je dosta... drugačije kao da djevojka se bavi sa tim stvarima, da, i samim tim bi bilo jako dobro da te neko progura, da ti neko da financije, da stvarno ljudima preko možda tebe digne rating tom sportu. Absolutno. Ali da, ali to, ali to može biti tako ovaj, stvarno. Da. Ali mislim da je to kod nas, opet kažem. Ja, ali teško, vidiš, imaš sad na primjer, ovo je prva sezona koju ja mislim da je generalno, da imaš žensku formulu na TV-u, naš, ono, kao, da, to nismo imali do sad, ovaj, kao, šampionat je poprično zanimljiv, svaki, mislim, ide to dosta sporo u odnosu na ove, jel, ozbiljne, ali ono, kao, zanimljiv, svaku trku neka druga dobije, što je ono, okej. Okay, jeste, a ljudi imaju generalno velike predrasude, generalno prema ženama u vozačima, a pogotovo i na trkama, znači, ono, ne znam, misli da se smotane i da tako nešto, ali stvarno ima žena koje su fantastični vozači. Naravno, pa zato smo te i pozvali da dokažeš da to nije istina. A, u suštini, ja ću provjeriti samo da li imamo još neko pitanje. Ako ne, a izgleda da je odgovor ne, ovaj, u suštini, ja bih vam se zahvalio na gostovanju. Bilo je zaista prijatno razgovarati s vama, želim vam puno puno sreće u daljem nastavku takmičenja u narednoj sezoni, naravno nadamo se da ćete pripisati titulu i ove godine, ova, i da ćeš sljedeće osvojiti, zašto da ne, napravi neku dinastiju, ono, uzmi sve za redom, ovaj, do kraja, puno sreće, nadamo se da će
se pojaviti negde neke financije da se može, makar da taj puntić odmori preko radne nedelje, a da onda ostane za ovo. Meni je zaista bilo jako prijatno, ja se nadam da je bilo i tebi. Hvala i da su, vidim da se Daniel uživeo, sačekaj ćemo da se vrati iz toaleta, šta će čovjek, popio malo više, razumite ga, mlad dečko, došao veli grad, zanela ga svetla velikog grada. Tako da, zaista prijatno, nešto smo novo naučili, nešto smo možda nekome približili, možda će neko poželjeti da se bavi tim, upali TV da pogleda za početak, jer je jako sve dostupno i jako se sve na dva klika može naći i pogledati, i to je donekle, i koliko je i prednost, toliko je i mana, jer kao sve ti je dostupno, pa ću sedeti kući gledati, neću možda otići da vidim, da, ali mana, dobro, da. To sad, tu se pravi neka razlika. Šta da kažem, ljudi, hvala vam na gostovanju, hvala što ste izdvojili vreme, ovo danas jeste petak, malo ste se odrekli izlaska u grad da bi se družili ovde sa nama. Aj Daniele, vrati se, odjavimo emisiju, zaista nema smisla, jako si neprofesionalan, više te neću zvati, znači kad se strogo. Tu si. Ja se izvinjava. Da, a sad kada ćeš. Da. Ništa, hvala puno što ste bili, Daniele, tebi isto hvala, nadam se da ćeš i doći ponovo. Tanja, ja se nadam da si sad nešto novo naučila. Mnogo toga, meni je 99% svega što sam čula sada bilo stvarno nepoznato i ajde sam konačno da progovorim. Da, nešto reci, da. Bilo mi je jako zanimljivo i stvarno sve ovo što sam čula je za mene stvarno novo. I eto, ja se tebi divim i svaka ti čast, eto, što si dokazala da, eto, devojka može da se itekako razume u automobile i što se eto baviš time čime se baviš. Eto, ja nisam ni znala da tako nešto postoji u našoj državi, niti sam čula na primjer za to mjesto gdje ste rekli da se u Novom Sadu, jel, da su se vozile te trke. Aha, stvarno ništa mi tu nije bilo poznato i dok ste vi eto pričali, ti delovi automobila i sve to, ja ništa, to kao nuklearna kao nuklearna fizika za mene, možda čak bolje razumijem nuklearnu fiziku nego ovo što sam čula. I još samo jednu stvar da kažem, i ja sam da pre mjesec dana vozila Peža 207 i više je bio kod majstora nego kod mene. Ako je bio motor 1.6 benzin, onda te razumemo u potpunosti. Jeste. Eto. BVT. Tako da, strašno. Dobro. Tozu smo ugrobarili, Toza će prodati svoj definitivno. Bilo je vrijeme. Ako ima kome da ga prograje, nekog teško. Da prevari teško. A dobro, ništa, eto ljudi, još jedan put zaista hvala, nadam se da ste uživali, meni je bilo zaista prijatno, ovaj plezir, moramo sad, kako je došlo do svega ovoga, moram ispričati na kraju, to je zapravo i glavni fazon ovoga druženja, ja forsiram tu priču o formuli, malo MotoGP-u ovde u našem ovom delu, više o formuli, ovoj našoj maloj sportskoj redakciji odabranoj, međutim nemam podršku mojih drugara, oni to ne stižu da prate i nešto i baš puno ne znam. Tozi je to dobro kad se vozi one jutarnje trke po Japane, on to našao da se trezni uz to, a ako je ona posle ručka, onda tu se najede, onda ispala i onda na zagrem, onda se trgne ono kad već šampanjice se polivaju. Tako da meni je zaista ovo prijelo i jako trebalo i ja zakazujem sljedeće druženje na kraju sljedeće sezone, kada se nadam da ćemo trofej vidjeti ovdje ili makar na slici u tvojim rukama. Ljudi, hvala vam, uživajte, čujemo se u ponedjeljak redovno kada ćemo komentarisati bledo izdanje jedne ekipe Stopčiderskog brda, a pohvaliti drugu ekipu, mada je tu sad sve se zakomplikovalo, jako je gusto i čeka nas paklene dve nedelje do kraja polusezone, svašta se dešava, imali smo i novih iznenađenja, Topola je poprilično na iglama, ali o tome svemu u ponedeljak. Ljudi, uživajte, prijatno, sportski pozdrav.